Dobrodošli na kanal Srbija Vesti. Sekretar Saveta bezbednosti Ruske federacije Sergej Šojgu sastao se danas sa potpredsednikom vlade Srbije Aleksandrom Vulinom i obećao Srbiji podršku u obezbeđivanju stabilnosti. Kako je saopštila pres, služba Ruskog saveta bezbednosti, ruska strana je pokazala spremnost da nastavi da pruža podršku bratskom narodu Srbije u održavanju stabilnosti. Šojgu i Vulin su razgovarali o razvoju bilateralne saradnje u oblasti bezbednosti i aktuelnoj situaciji u Srbiji. Potvrđeno je kategorično odbijanje mešanja spolja u unutrašnje stvari suverenih država. Strane su se takođe saglasile da intenziviraju međuresorni dijalog u cilju suprotstavljanja obojenim revolucijama. A sa druge strane, bivši predsednik Srbije Boris Tadić izjavio je da ima informacije da srpski zvaničnici zapadnim kolegama dostavljaju informacije da iza studentskih protesta stoje ruske službe. U laži ovog režima više niko ne veruje osim njega samog, ali dok jedni ističu da međunarodne okolnosti ne dozvoljavaju da se režim sruši, drugi tvrde da je evropskim zvaničnicima korupcija postala glavno obeležje vlasti u Srbiji. Ovo nije samo novi nivo napada na studente, već i potpuno suprotno propagandi koja se sprovodi u Srbiji da se dešava obojena revolucija, s obzirom na to da se obojene revolucije obično pokreću sa zapada, rekao je Tadić. Tadić je konstatovao iz Minhena da je apsurd da vlast istovremeno tvrdi da se dešava obojena revolucija i da iza protesta stoji Rusija, pogotovo imajući u vidu da je naprednjačka vlast potpisala sporazum o statusu posmatrača Srbije u Ruskom odbrambenom savezu CSTO i sa Rusijom formirala radnu grupu za borbu upravo protiv obojenih revolucija. Potpredsednik Pokreta slobodnih građana Aris Movsesian da su pokušaju da se protesti u Srbiji predstave kao obojena revolucija koju izvori Rusija kao i svaka druga laž, kratkog daha. Država se sada obraća onima koje optužuje da sprovode obojenu revoluciju u Srbiji i to nema nikakvog efekta, jer te laži, u koje je sam Vučić poverovao, sada isplivavaju na najgori mogući način, po njega, kaže Movsesian. On podsjeća da su PSG i Zeleno, Levi front, ZLF, uputili pismo svim institucijama Evrope i evropskim zvaničnicima u kojem se objašnjava sve što vlast preduzima, podstičući nasilje i diskriminaciju protiv studenata, građana i svih koji se bune protiv korupcije. Mi vidimo da u Evropskom parlamentu velika većina poslanika kao ključnu reč, kada je u pitanju Srbija, pominje korupciju. Sve ove laži ne mogu da skinu tu reč sa dnevnog reda, koja je postala glavno obeležje i prepoznavanje režima u Srbiji. Movsesian ističe da se i od Rusije može čuti da je u Srbiji u toku obojena revolucija, što pokazuje, smatra on, da Vučić i njegova ekipa više ne znaju o čemu govore i da su došli do situacije da sami sebe lažu. To je obično kraj režima, gde preovladava kult ličnosti, zaključuje sagovornik. Danas, predsednik Foruma za međunarodne odnose Evropskog pokreta u Srbiji, Duško Lopandić, smatra da je izjava Borisa Tadića samo potvrda onoga što se moglo čuti o aktivnostima srpskih zvaničnika u kontaktima sa zapadnim ambasadama u Beogradu. Vučićevi lobisti ne mogu dalje od klevetanja studentskih protesta podmećući im Ruse, dok njihov šef fantazira o obojenoj revoluciji u kojoj mu se priviđaju zapadne službe. Naprednjački usklađeno, kaže Lopandić. Komentarišući istu izjavu, predsednik Narodnog slobodarskog pokreta Miroslav Parović kaže i on ima ista saznanja, te dodaje da država istovremeno i Rusima i Kinezima preko bezbednosno informativne agencije dostavlja lažne operativne podatke o tome da je u Srbiji na delu obojena revolucija. Međutim, to su dečije igre i naravno da niko ozbiljan u to ne veruje. Parović tvrdi da je Vučićev režim pao, ali da međunarodni krugovi uticaja kao i neki lokalni i regionalni dogovori trenutno ne dozvoljavaju da se režim brzo uruši, jer bi im na taj način bili ugroženi interesi poput izložbe Expo, litijuma, aviona Rafal, NIS, a bakra i drugih stvari koje je Vučić predao kako bi opstao na vlasti. Zato je potrebno nastaviti proteste i natapanje Srbije slobodom, kako bi se svi sklonili od Vučića i kako bi on postao prvi srpski visoki zvaničnik koji je osuđen pred našim sudom za sve ono što nam je uradio, zaključuje Parović. Potpredsednik Stranke slobode i pravde Borko Stefanović poručio je u otvorenom pismu ministru spoljnih poslova Marku Đuriću da je optužio studente da su ruski špijuni, te da im proteste organizuje ruska tajna služba. Otvoreno pismo Borka Stefanovića Marku Đuriću prenosimo u celosti. Vi ste prvi i ostaćete jedini ministar diplomatije u istoriji Srbije koji je na zvaničnim sastancima optužio studente
da su ruski špijuni i tvrdio da pobunu naroda koju predvodi naša mladost organizuje ruska tajna služba. Znam da ste to pričali zapadnim diplomatama na zatvorenim sastancima i po kuloarima Minhenske bezbednosne konferencije. Ove besramne laži iznosili ste, dok režimski mediji horski ponavljaju izjave vašeg šefa Aleksandra Vučića, kako je pobedio sopstveni narod i sprečio obojenu revoluciju koju finansira Zapad. Te vaše fore iz Minhena više nigde ne prolaze, ali su opasne jer njima zapravo pokušavate da unapred opravdate represivne mere prema studentima, prosvetnim radnicima i građanima koje režim, čiji ste deo, priprema, a Vučić na ružičastoj televiziji najavljuje. I nikog to ne iznenađuje jer se još uvek svi sećamo kako vaši batinaši, bejzbol, palicama lome vilicu studentkinji, napredni funkcioneri šakama nasrću na studente koji odaju počast ubijenima u Novom Sadu, a vaši simpatizeri ih gaze kolima nakon što im je Vučić objasnio da niko nema pravo da blokira ulice. U Minhenu ste obećavali i nekakvu proevropsku vladu. To je još jedna laž, jer svi znamo da su sve vlade, dok ih biraju naprednjaci, samo Vučićeve vlade koje služe da obezbede okvir za korupciju koja građane ubija, a puni džepove novokomponovanoj naprednjackoj eliti. Zna to i Evropa koja vam iz Evropskog parlamenta poručuje da ispunite zahteve studenata i nađete odgovorne za izbornu krađu. Od nekadašnjeg borca protiv jednog diktatora pretvorili ste se u privatnog poštara pomahnitalog vođe do čijeg kabineta vode krvavi tragovi korupcije i nasilja. Znam da vas nije sramota zbog toga jer vi za sramotu ne znate. Sramota je za srpsku diplomatiju da njen ministar pred strancima optužuje svoje studente, profesore, advokate, umetnike, poljoprivrednike, opozicionare i sve neistomišljenike, da rade za rusku službu. Ta sramota nije više tajna i zato se Đuriću, umesto za premijersku funkciju, spremajte za političku penziju pre koje ćete zajedno sa stranačkim kolegama morati da pred nezavisnim institucijama objasnite koja je vaša uloga u epskoj krađi, maltretiranju ljudi i kidnapovanju institucija. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da je zahvalan ruskom ministru spoljnih poslova Sergeju Lavrovu što je osudio pokušaj obojene revolucije u Srbiji. Vučić je, na pitanje novinara da prokomentariše to što je Lavrov na zajedničkoj konferenciji za medije sa srpskim kolegom Markom Đurićem osudio pokušaj obojene revolucije u Srbiji, naveo da Rusi dobro znaju kako to izgleda, a da je sada, kako je rekao, i sam to najbolje naučio. On je rekao da misli da će to poslužiti kao putokaz mnogim slobodarskim zemljama koje treba da odbrane svoju samostalnost i nezavisnost. On je zahvalio Lavrovu i na tome što je baš danas, odmah po našem velikom prazniku Sretenju, zvanično objavio da će ruska država učestvovati na Expu. Zatražio je posebno mesto za ruski paviljon. Beskrajno im hvala na tome i bit će nam izuzetno dragi gosti 2027. godine, istakao je Vučić.